Miljana Kulić je razgovarala sa Lazarom Čolićem Zolom o njenom ponašanju prema Nenadu Macanoviću bebici. Miljana, u normali se, ne možeš ništa da očekuješ kada se tako ponašaoš. Ponašaj se normalno. On je lažov pa lažov, vidiš da je skrenuo, nije normalan, izjavio je Zola. Zavolela sam ga, razumite, rekla je Miljana. Meni se je asteriske za takmičenje. Ti izgledaš sinoć kao najveći mosantrum zarad njega, rekao je Zola. Meni nije dobro, ja gubim podršku zbog njega, govorila je Miljana. Mene ljudi, napu asteriska vaju konstantno zbog tebe, šta ti treba to u životu, ako je slagao nešto pa slagao je, govorio je Zola. Laže ona konstantno, dobacio je bebica. Napravćeš neki masakr ovde ako nije po tvom, a onda ćeš da moliš da se vratiš, dodao je Zola. Mi smo poludelde kraj tebe, rekla je Miljana. Ja tebi ne želim loše. Kunem ti se, nemoj da biješ bebicu, nije zaslužio to, vikao je Zola.